Da, ja sam Abdul Beriša, ja sam iz komunitet egipćanski, studiram ekonomski fakultet, radim u nevladnoj organizaciji, sam zamjenik direktora, mi postojimo već 5 godina. Kako se zove nevladina? UNP, nismo prepoznali unitet. To. I mi radimo u organizaciji, imamo 25 aktivista, ima i svi nacionalisti, Romi, Egipćani, Albanci, Srbi, i dajemo, imamo dosta uspe u vezu u zajedni rad. I to je to, bili smo na ovaj seminar, dobar je seminar, ima ovaj seminar je u interes svi nacionalisti, i Albanci, i Srbi, i Romi, i Egipćani, i mislim da u buduće biće uspe u vezu ovog seminara. Projekte. Da. I mislim, znači, zadovoljni ste odzivom nevladinog organizacije. Da, to je dobro što se družimo, mi svi dela Kosovo, ima svi nacionalnosti, i mislim da u buduće ima se uspjeh.